Mi poštujemo svakog protivnika, tako i ovoga, i ja puno puta kažem da je fokus samo na naše zadatke i ono što mi radimo na terenu, ne obraćati pažnju ko je protivnik, neovisno kome se radi. Ovdje se radi o jednoj iskusnoj ekipi, puno internacionalaca koji su igrali i na višem nivou Ruske lige, Ukrajinske lige, tako da traže puno energije, puno snage, puno koncentracije, discipline da bi se dobila utakmica.